mi to više puta, ja mogu samo da kažem, taj intervju, to je, ne znam kako da podignem na koji nivo je rečna meštaljka, ja njoj verujem samo za dve stvari, to je da je bila bolesna i to je da, mislim, za njeno zdravstveno stanje u tom periodu koje mu je rekla i da stvarno obožava Aleksandra Vučića, to je jedino verujem i naravno da je bila predstavnik Srpske napredne stranke. To je ono, sve ostalo može da se podvede pod laž, dakle, od početka do kraja, s tim što u moru tih laži koje ona trebala da predstavi javnosti, odnosno ona se po meni, po nama iz sindikata, nije obraćala policajcima, ona se obraćala kao što je ona rekla, politički vojnik, dakle vojnik Srpske napredne stranke, obraćala ljudima iz Srpske napredne stranke, ona se uopšte nije obraćala svim ljudima u Srbiji da objasni šta treba. Ono što je bitno, dakle, u moru tih laži ona je inkriminisala i sebe i inkriminisala sve one ljude koje sam ja spominjao godinama. Inkriminisala u ovih dva sata, a sad možemo da krenemo tačku po tačku da objašnjamo kako je to ona uradila. Dakle, ona je praktično dokazala ono sve što sam ja govorio, dakle, svih ovih godina i dokazala u ovom intervju, dakle, nesvesno, verovatno. Možda i svesno, ne znam, ali ja mislim da je nesvesno, pa možemo da krenemo od svakog pitanja. Evo, da krenemo redom. Pominje se da je Nebojša Stefanović imao komunikaciju preko Skaja, on je to demantovao i u jednoj od tih komunikacija kaže se da postoji, da je obavešten šef, a i šef šefova. Ko je šef šefova ako je tu, znači nije Nebojša Stefanović vrh, ko je Nebojši Stefanoviću šef? Evo, ja sam izvukao citate, pa ću reći taj jedan mog šefa, našeg predsednika. To je rekla Dijana Hrkalović u ovom intervju, dakle, svi mogu da pogledaju. Ona govori o šefu kao predsedniku Srbije, Aleksandru Vučiću. Imali smo ono što ste vi rekli, dakle, ta komunikacija preko Skaja, imali smo i ono što je govorio, što su govorili prethodnih medija, dosta ljudi, dakle, o onoj komunikaciji koju je Krik iz transkripta koji će biti na sudu grupe Veljka Belivuka, gde se spominje Neša, dakle, pretpostavljamo svi da je to Neša Stefanović, Dijana, to je naravno Dijana Hrkalović, i spominje se šef. Ona sama govori ko je šef, dakle, mog šefa, našeg predsednika. Ona je sad u ovom intervju rekla ko je šef. E sad, šta je bitno? Dijana Hrkalović nam priznaje u ovom intervju, dakle, priznaje Dijana Hrkalović da je ona radila na tim mestima koje su, ja sam to davno govorio, dakle, sad se pokazalo iz njenih usta tačnim, da je radila u BIA, da je radila u kabinetu ministra unutrašnjih poslova, da je radila posle toga kao sekretar UKP-a i da je radila kao državni sekretar ministarstva unutrašnjih poslova. A ona govori o šefu Aleksandru Vučiću. Pa ko je tebi stvarno šef? Ko je prvo tebi dozvolio da se zaposliš u BIA? Hoćemo da krenemo od toga, ajmo da krenemo kronološki. Dakle, ona govori u nekom 10. minutu ili, ne znam, na početku emisije, kada je pitaju, novinar je pita, kako ste vi postala ta čelična lady, kako ste vi postali najmoćnija, i ona kreće da odgovara da se ona zaposlila u BIA. Član 20 zakona o BIA glasi ovako. Dakle, zakona o BIA. Pripadnici agencije ne mogu biti članovi bilo koje političke partije. Kako se ona zaposlila u BIA? Ćemo konačno da uputimo to pitanje toj BIA, da kažemo, ajde lepo po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja da vam odgovorite koje su to dve komisije koje su donale da ona može da radi gore. Ja sam slučajno upoznao čoveka, dakle, u stvari nisam ni slučajno, ali sam slučajno od njega saznao da je taj čovek, neću da spominjem, nek sam izađe da kaže, da je on bio garant za Dijanu Hrkalovića. Znate zašto je bio garant? Zato što je tad bio član Srpske napredne stranke. Pre toga je dugo godina bio policajac. Nastupao je u raznim emisijama. Dakle, on je garantovao za Dijanu Hrkalović. Kakva bre garancija? Opet o zakonu o BIA stoji sledeća stvar. Za prijem u radni odnos u agenciji potrebno da se ispune bezbednosni uslovi kao za prijem u
ovaj organ unutrašnjih poslova. Oni namerno izbjegavaju da kažu u ministarstvo unutrašnjih poslova, to jest u policiji, nego u organ unutrašnjih poslova. Što znači da bezbednosne provere treba da prođe. Ona bezbednosne provere nije mogla da prođe nikada. To smo davno govorili, ona dva slučaja, dakle, prebijanje jednog pripadnika druge, člana druge partije političke, na mostu kod Bogoslovije, na blizu Pančevca, i to što je bila pripadnik, to je član Srpske napredne stranke. Ona dan danas govori da najviše na svetu voli Srpsku naprednu stranku. Samo sekund, mislim da je u tom trenutku ona nije bila Srpske napredne, nego partije Bogoljuba Karića. Ako se dobro sećam, tada kad je primljena u BIA, mislim da je 2012. Pokret Snaga Srbije, ali nije tačno. Ona govori da je upoznala 2008. Ona je do 2008. bila u Pokretu Snaga Srbije. Ona u intervju sama govori da je Nebojša Stefanović upoznala 2008. u svojoj stranci. Ona kaže u mojej stranci, našoj stranci. Dakle, bila je već u Srpskoj naprednoj stranci. A čak i da je bila kod Bogoljuba Karića, nije mogla da opet uđe u BIA. Jer je član neke stranke. Ja nikada nisam bio član ni jedne stranke političke. Niti bi u životu mogu da kažem da najviše na svetu volim neku stranku. Ali da ostavimo to po strani, to je njena stvar. Dakle, po BIA-inom zakonu, ona nije smela da bude primljena u BIA. E sada pitamo prvo te pripadnike BIA, odnosno sada, ko je tamo, ko je bio u tim komisijama, kaže da je bilo 15 načelnika. Je li tako? Izjavila da je u onoj drugoj velikoj komisiji bilo 15 načelnika. Ajmo tih 15 načelnika da izvučemo iz 2012. da pitamo kako vam je ova gospodica prošla. Je li vam neko naredio da ona kao pripadnik Srpske napredne stranke uđe u BIA ili ne? To je prva stvar. Onda sledeća stvar koju ona govori kako je došla u ministarstvo unutrašnjih poslova. Kaže, mene je zamolio... Pritom ima, da završim samo kod ovoga, ima tu još jedna stvar koja je mnogo gora nego to što je bila član stranke, primljena je tamo, ali ajde da... Nije to jedan jedini razlog zbog koga ona nikako ne bi mogla, u pitanju je i zdravlje koje je već tada bilo narušeno i ta saobraćajka jedna. Dobro, ali... To nije bila slučajna. U redu, ali ja hoću da idem hronološki po onome što je izjavljivala i kako je uopšte tekao taj njen posao. Dakle, ona u jednom trenutku govori, mene je zamolio ministar Stefanović da ja pređem da mu pomognem u radu kabinete. Zamislite sad, ministar Stefanović, kakav god je on čovjek, znači, po ovom ispada da je on potpuno jedan malouman čovjek. Dakle, on moli devojku tada od, sad ćemo da se setimo, dakle, da izračunam samo 87. ili 88. godište, 2014. to je, dakle, koliko, 27 godina, 26 ili 7 godina. Dakle, on moli nju da dođe u ministarstvo unutrašnjih poslova da mu pomogne u radu kabineta. Kao da u ministarstvu unutrašnjih poslova nema dovoljno iskusnih i pametnih ljudi, školovanih, nego on zove nju da dođe u kabinet. Dakle, to je ono što sam ja, ako se sjetite, i možda i u prvoj i drugoj emisiji kod vas pričao, dakle, politizacija ministarstva unutrašnjih poslova gde Dijana Hrkalović dolazi kao partijski vojnik Srpske napredne stranke, to nema veze sa bilo čim drugim. Dakle, ona dolazi u kabinet i onda ona kaže kako je nju ubio taj posao, taj kancelarijski posao, navodno, i da je ona jednog trenutka njega molila da je on, molim te, tako ona izjavljuje, baš, molim te da me prebaciš na mesto u gradskom sudu, na mesto operativca. Ovo kad su čule kolege s kojima sam ja imao komunikaciju tokom intervjua i posle intervjua i ovih dana, mnogi od njih su mi rekli da ne mogu da gledaju takve gluposti, takve stvari, da prosto ti policajci koji su sada u ministarstvu unutrašnjih poslova ne mogu da veruju što je ona rekla. Zašto? Evo da objasnim ovako. Dakle, neko ko radi 2 godine u BIA, znači samo 2 godine staža ima u državnoj službi, dolazi u ministarstvu unutrašnjih poslova u kabinet i onda ona bez ikakvog konkursa, bez ičega, ona dolazi i kaže pa ja bih da pređem na mesto operativca. Pa vi znate, Ljubo, da vam objasnim koliko treba da se zaposlite u ministarstvu unutrašnjih poslova. Ja sam završio, počeo sam svoje školovanje 2002. godine, dakle, na Višoj školi unutrašnjih poslova. Završio sam ga u roku i to sa odličnim ocenama. Dakle, prosek mi je bio preko 8, s tim što sam najslabije ocene imao iz fizičkog, na primjer, a neke ocene sam i prenosio sa drugih fakulteta, pa mi je to smanjilo prosek. Ali ja sam imao izuzetno dobar prosek i ja imam, stalno zaboravim da vam donesem ovaj indeks, da vam pokažem da sam ja u mesec i po dana položio 9 ispita na Višoj školi unutrašnjih poslova.
Dakle, evo, ja mogu profesore da nabrojim, nek izađe jedan da kaže da sam ja sredio neki ispit, a da ga nisam položio. Tu sam imao prosek ocena 8-9, 8-9, dakle sve je bilo u tim ocenom. Dakle, ja sam završio tu školu 2005. godine, trogodišnje školovanje, odnosno krajem 2005. dakle početkom 2006. i onda sam čekao još 3 godine posao u MUP-u. A onda dođe Dijana Hrkalović koja nema veze sa bezbednošću. Dakle, ona jeste završila psihologiju, ali kakve veze psihologija ima sa mestom operativca u gradskom SUP-u. I onda ona dođe i kaže, ja sam njega molio da me on prebaci u gradski SUP. Ko si bre ti da moliš bilo koga i ko je Stefanović da tebe prebacuje bilo gde? Postoje ljudi konkursi, ja o tome govorim sve vreme, mi sindikata insistiramo da se jednom za svakda vratite zakonima. Dakle, postoji konkurs za radno mesto u Ministarstvu unutrašnjih poslova, vi konkurišete, prolazi najbolji. To bi tako trebalo da funkcioniš. Sada nam je Dijana Hrkalović sama pokazivala, odnosno pokazuje nam u ovom intervju kako su oni radili. Dakle, potpuna privatizacija. Ona govori kako je ona htela da bude tu, pa nije htela, pa ovo, pa ono. Gde je Dijana Hrkalović posle toga? Dakle, ona prelazi na mesto sekretara UKP-a. Izabrana je umesto gospodina Stajića, dakle, gospodin Stajić je bivši, on je sad u penziji već dugo godina, dakle, on je bio sekretar UKP-a, kada sam ja radio u UKP-u, dakle, u Odeljenju za observaciju dokumentovanja tada, sad u Odeljenju za posebne akcije, pod novim nazivom, dakle, on je bio kod Rodoljuba Milovića sekretar UKP-a. Dakle, ja sam odlazio gore, gospodin Stajić se bukvalno ni za što nije pitao vezano za UKP, a na kameli vezano za ministarstvo. Dakle, čovek je bio ono što je trebalo da bude, sekretar UKP-a. Ona dolazi na njegovo mesto, dakle, menja čoveka koji odlazi u penziju sa 55 godina, a ona ga menja sa tada 20 i koliko smo rekli, 27 godina. I ona ne dolazi na to mesto po konkursu, nju neko namešta. Da li je namešta Nebojša Stefanović ili šef? To ćemo morati da saznamo od nje. Nju novinar to nije pitao. Ko je nju postavio na to mesto? Ali ona preuzima ceo UKP. Sad ću da vam objasnim zašto, to sam već pričao. UKP po odlasku u penziju prevremenom ili po zakonu Rodoljuba Milovića nema načelnika UKP-a već narednih 2 godine. Dakle, i onda počinje Dijana Hrkalović da vodi Ministarstvo unutrašnjih poslova tako što kontroliše UKP i ona nam to samo u intervju kaže. Ona zna sve šta se dešava u UKP-u. Pa ko tebi daje pravo, bre, devojčice, da ti znaš bilo šta? Ko tebi uopšte daje pravo da budeš uključena u istrage? Ali ona je ta osoba od poverenja. Dakle, ona nam sada u intervju kaže, ja sam bila, dakle, prenosnim značenjem, ja sam bila osoba od poverenja i Nebojše Stefanovića, ali i šefa. Dakle, ona to govori u ovom intervju. Jer je nemoguće da neko sa 2 godine staža u BI dođe u Ministarstvo unutrašnjih poslova, posle godinu dana u zameni kabineta ministra, dolazi na mesto sekretara UKP-a, a faktički na mesto načelnika UKP-a. Jer mi tada načelnika nemamo. I da krenemo od sad hronološki sa početka intervjua. Dakle, prvo što je novinar koji intervjuiše pita, je stvar vezana za onaj sporni izveštaj koji nije dostavljen vezano za ubistvo na šinama. Dakle, to je prvo. I tu Dijana Hrkalović kaže sledeće stvari. Dakle, ona kaže ovako. Ajmo, u toku emisije ćemo svako ubistvo pojedinačno. Samo završimo ovo što se tiče njene karijere. Ona dobija otkaz maj 2019. godine, ne zna se kako, zašto i to. Jedna od priča koja je bila u novinama, mislim da je baš u magazinu Tabloid, to bilo da je to nakon posete Nebojše Stefanovića Sjedinjenim Američkim Državama, gde je njemu rečeno da njemu informacije cure i to od nje. Tako je. Da li je to... Po svemu onome što ja znam, što znaju skoro svi pripadnici policije, to je bio glavni razlog. Dakle, ona opravdava to u ovom intervju na sledeći način. Dakle, ona govori o bolesti. Ja ne znam koliko je stepen bolesti bio, ali mi vidimo da je sad Dijana Hrkalović, ja bih rekao, sva sreća u odličnom fizičkom stanju. Koliko je ona rekla, to jest nije rekla, ali koliko shvatamo iz intervjua, ona više nema te gobe koje je imala i tu bolest. Dakle, bolest u policiji nije dovoljan razlog da vi odete iz ministarstva. Dakle, vas niko ne tera. Vi imate pravo u Ministarstvu unutrašnjih poslova da uzmete bolovanje, da budete na bolovanju koliko god hoćete. Mislim, koliko god hoćete, koliko god vam komisija medicinska
to odobri, odnosno koliko je potrebno za lečenje. Dakle, vi možete da se povredite u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da povredite, ne znam, nogu, ruku, i to zahteva, ili da polomite nešto, i to zahteva lečenje od 6-7 meseci. Vi ne gubite posao. Dakle, Dijana Hrkalović, ovo što je rekla, potpuno laž. Dakle, ona je mogla da ostane, da ode na bolovanje i da ostane u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ne, ona je oterana iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, i tačno se sve poklopilo. Dan kada sledeće ministar unutrašnjih poslova, tog dana ona, to je sutra dan, ona gubi posao. Dakle, to je 30. maj 2019. godine. To je to. Dakle, tu nema priče. I Dijana Hrkalović nam govori o vremenu posle, kada ona odlazi iz ministarstva, ljuta možda na Nebojšu Stefanović. Ali ona nam ne govori šta se dešava u vremenu do 2019. Ona ne govori u tom vremenu šta je radila. Dakle, ona sad napada Nebojšu Stefanovića, naravno dirigovano, ne znamo od koga, napada Nebojšu Stefanovića. Pa od šefa. Dobro, ne znamo. Mi sindikata ne opravdavamo ni Stefanovića i zato i podnosimo krivične prijave. Zdravko Rajević u ime sindikata će podneti krivičnu prijavu i protiv Dijane Hrkalović i protiv Nebojše Stefanovića na osnovu ovoga što je ona rekla. Dakle, i kako ide ta njena karijera, dakle, ona završava tih svojih 5 godina u Ministarstvu unutrašnjih poslova, dakle, 2014. 2019. završava tako što odlazi i što imamo ono stvarno sturo objašnjenje ministarstva gde kažu želimo je puno sreće u daljem radu i tako dalje, tako dalje. I to je to. Eto. Ona za 5 godina je nanela više štete, dakle, po svemu ovome što vidimo i po ovom intervju gde je sama ona to objašnjavala, više štete je ona nanela ministarstvu nego, ja mislim, u prethodnih 30 godina, što se, možda 20 godina što je bilo.